I šta da kažemo, još jedna utakmica za srčani udar. Znači, nekad je bio monetarni udar, sad je srčani udar. Partizan je pobedio Cedevita, Olimpiju kod kuće. Muka, bato, jedva, loš skok, sve loše, ali Partizan je ipak pobedio. Ipak je Partizan pobedio, uspeli su momci Željka Obradovića da naprave još jedno od velikih čuda. Ovi su ubacivali trojke, gađali usisivače, semafore i ostala sredstva, ali ništa nije pomoglo. Na kraju smo ipak popili Cedevitu, da se ne bi smrznuli, da imamo vitamina. Šta da kažem, odavno nisam gledao, zaista odavno nisam gledao ovakvu uzbudljivu utakmicu. U jednom trenutku sam izgubio nadu, ali pobedili.